Pesimo da je puno da ulazi. Treba vleća žene. Ovdje treba vleća žene da bi mogu. Što je s Dinom? On šta je s njom? Šta je? Što pa? Viš da moram postavljati? Postavljamo najnormalnije pitanje za neku situaciju. Oči da slušaš njihovu raspravu? Ili šta ću? Ili ćeš da pričaš sa mnom? Pa ajde, evo pitaj šta. A ja tebe da pitam, je li istina to? Šta? S Dinom, da. Pa ako si gleda, onda znaš da nije istina. Pa ja mišli da sam gledao sve vreme ovako u tebe, jebote, si normalno. Ja sam igrala svim ja pogledao ovako jednom, jednom pogledao i okrenuo se, više nisam pogledao. Pet puta mi prišao igrali minut. U prolazu. Evo. On je igrao sa mnom, on je igrao sa mnom, pa je igrao sa Mijom, pa je igrao sa ovom, pa je igrao sa onom, pa je igrao sa ovom i sve to trajalo sa svakom igrom po minutu. Mija. Mija. I što sam? Pa sa svakom igrao po minut dva. U prolazu išao od jedne devojke do druge, to je on se ona isto žala, to mi isto pričala. I posle toga ja igram, on dođe igra. Mi ja gledam kao ono, tužimo za jednu, prdamo se jednu. Gledam ga ja, da bi ja bila se jednu bilo šta drugo. Mi je udario po dupetu. To bi znala. Pa možda pomazio. Nije me ni pomazio. A nije. Pa dobro, nikome nije pipno po dupetu večeras nikom. A što ono me ja sad uputio neku njihovu, u svaku priču mimo, ja sam na to već i navikla, pa sam ju baš u... Što je stavio, ja spavu u hotelu s mojim drugom, ne. Ne, i tamo biti. Ne, idem ja da odmaram, ne. A ja, tako pit. A ja u krevetima ne mogu da dozvedam sebi da spavim. Sam onda ponudio što je bio mokar krevet vanje, ponudio sam da budem da prestolite. Pa sad kažeš da opet mokar. Sad kažeš da opet mokar. Bude mimi mokar. Šalim se. Eto. Poli ga sad. Poli ga. Krevet poli. Pa sad ovaj, jedino da ti kažeš da ti izbaci. Šta kažeš? Da kažeš da ti ga ti izbacio iz kod sve. Da, jedino to. Idem ja u hotel kod čovjek da odvorim. Jebeš mimu. O, je, to ja nisam nekako skidao. Jesi mu rekao da si zaljubljen u mene i da si mi pisao i danas pismo? Jer me zajebavaš ti. A jebi ga. Što si pisao i danas pismo? Kako pismo si pisao? Poljubo. Pesmicu je poljubio sam. Poljubio sam me. A šta ćeš, ne mogu da odolim. Ne mogu da odolim. Ne mogu da odolim. Danas u kazinu kad sam čistila došao. Jel se sviđa Mima iskreno evo ovako sad? Da li se Mima sviđa? Da. A da li se tebi sam sviđa? Da. Pa šta ću vam odijevati? Idem da proštam jedno. A vi ovdje prvo sedite. Legi. A? Lezi. Imamo vremena. Idem ja malo prošta, vi sedite, vi ste moji prijatelji. Vi ste moji prijatelji i... Ovo je Damiro Legend. Ovo je spava ko... Legend. Azilant. Ovo moji prijatelji, bit će mi drago ovaj. Lepo. Mima je baš dobra cura. Mima je super. To je problem. Žao mi što nije dobila veliki budžet. Žao. Makar ili makar srednji. Koliko sam ti dao? Ej, za sljedeću vladavinu. Da, ako bude, nikad više. Ne mora da znači, zato što su Martini produžili da bi dve nedelje moći tebi. Neće, jedino ako bi nima. Dušan, kad se budeš ti pokazao sad u Pulu, ko što i jesu, moguće lako da će produžiti. Nikome neće dati više. Ne mora. Jel' tako? Pa kako Martina zapute? Pa to zato što nisu bili ispadani. Da, ove nedelje će biti nije. Nije bilo ispadani. A možda će biti nije vrede. Mora sad malo biti, da se malo spraznim. Ja sam bila zastra, da budete zaspali, vidjet ćete kako se svi budu. Eto, vidjet ćeš šta tebi, vidjet ćeš kad ti skineš gaće, kad se budu. Kako budala? A ona pre neko večer do 8, pola 9. Pa skače tamo po pabu kad spava. Je bre, do 8, pola 9 ujutro ovde vrištala. Ma da, bre, luda. Da. Svađala se. A ne sad, već dobijem misu.
Pa što mi rekao da nismo češće? Da. Kaže, ovaj, ono i sad, ja sam, kaže, mislila da će stvarno nešto biti kao s njim, ali definitivno mene kao više ni ne jedemo se, kao znam. I da te pitam kao ja u hotelu, kao ovo bili, zašto si ti njoj ne jedeš, zato se ona nešto toliko zamerila zbog ovog kao što je... Ovo, zbog podele kao što je tražila novac, ona se uprašila da neće imati šta da jede, samo to kao... I pita da li kao imaš još nešto protiv nje ili samo to. Kao i se ne jedeš. I što si izvređa, da. Ja sam htio... Ne, je to stvarno ili to tako? Da, pa svi da smo igrali celo večer ono je. Posle kad je on izašao, ono bila napolje i onda mi je rekla po... Čak ste i napolje bili. Ma sam mi to rekla. Kad je to bilo, kad je rekla? Pa nešto, nije ni na početku, ali negde od prilike u sredini, tako. Šta u sredini, kad? Večer. Danas? Mhm. U kazinu? Nije u kazinu, ja sam dolazio ovde bio do toaleta i ona je tu bila. Kad sam ja već bio u hotelu, šta? Ne. Pa ne znam, gde si ti bio, ne usetam. Pa mi smo u sedam već... Evo je, sad će... Denis! Ma daj, evo, stavljaj, daj, ima da mi se... Denis! Ej, ne da mi se priča, sam stavljaj. Evo ga, Sandi hoće da raspravi nešto. Ma daj, bre. Evo ga, Sandi došao. Ja ne vidim na daljinu, jedva sam je videla. I šta da ju kažem sad? Ništa. Kažem, neću više pričati s tom Sandi, da neće pričati s njom. Rađe vidi zašto sam ja poljubio Mimu. Rađe malo razmišljaj toj situaciji, zašto je to toga došlo, šta je sad tu? Aha, ja da se pitam što si ti Mimu poljubio. Što je ovo, jebo, le to. Govno od Pabla, ja, bere tu, da je tu. Čega je tu gore? Idi tamo, bre, peri. Fuj, ja! Idi peri brzo ruke, bre. Uće ti pod kožu, taj smrad. Čekaj da uzem ono, za suđe. Ne suđer za sudove! Ne za sudove suđer, to treba prvo suđer. Nemojte da mu dajete suđer za sudove. Govno od Pabla, bre, ne možeš da mi razmazuješ to po sudovima. A to je tečnost, a ne... Pa ne, tečnosti treba. Tečnosti treba za sudove. Čekaj. Uće ti pod kožu, upiće ti koža, to bre, ima su smrdi. Jeste. Jao majko. Spomenu pa misli da će spavati čovjek. Znaš kada će zaspati Irma? A ja. Ko? Tečno za suđe. Da, uzmi to. Jel smrdi? Pa zašto je od prekjuč? To je od prekjuč. Izvetralo. Pa nije on moj patika. Pa to je od tebe. Nije tu da su bile patike, to je onda bilo. Sandi! Možda neko drugo. Izvin, jo, sve ću. A što ti to je, što ti je prekla? A? Sandi? Sandi! Je li ono proroku ili pokaz? To ti je govno od preključa. Nije, pusti ga, ide, prvo. Izvetrava ću. Ne, htio sam da operem ruke. Šta radi on? Ne znam. Smišljaju neko, nešto. Zajebavaju neko. Ovo mladaš. Gde Bubuljić? Gde je? Tu. Ne osjećam. Čekaj. A moguće da je potkožu na Bubuljicu. Ako možda imaš mladaš? Nemam. Šta radi ovo? Ne, ja sam nešto petlja. Čelenca, laku noć. Laku noć, Đole. Meni neće poželiš laku noć. A meni? Laku noć. Ne, nego obrnut se. Rastavljeni, rastavljeni, ali večno saljubljeni. Imaš nekog čuo san za to, ja imam neku. Da mi mekani obraz. Mekani.
Kao medij neko? Neka ne. Kao medij, a? Da, ti si jedan mali medo. Možeš me? Mekan. Kako ćeš me zvati? Mekan iz veka, onaj, kako je? Mekan iz veka, kako ide? Kako ide? S Trbušićem mekim. Da. Pa ješ? S Trbušićem mekim. Mekim? Kako kažeš to tako? Mekim. Kao iz švedskih akcijnih filmova. E. Obrazi. O, izvadit ćeš mi ove, kako se zovu te, što stavljaju ove. Ne, one što stavljaju u obraz. Pa jabuče, šta, hijaluron. E, hijaluron.